Šta je Hristos pisao po prašini? Ko će nam doneti radost u ovoj dolini suza? Ko će nam javiti istinu u ovim trapovima laži u koje upadamo kuda se maknemo? Ko je taj koji može uzdići pravdu od zemlje do nebesa, da svetli svim rođenim od žene, da svetli i da ih raduje? Odgovor je kratak. Jedini je Hristos, Sin Boga živoga, nosilac, izvor, otkrivač i jemac prave radosti za kojom čeznu sve duše ljudske. Da li vi znate da je ikada i jedan mudrac ili učitelj naroda nazvao svoju nauku radosna vest? Indusi su nazvali svoje najbolje knjige Vedrante, to jest znanja. Buda je nazvao svoju knjigu Put, put u beskrajno ništa. Misirci su svoju sabranu mudrost nazvali knjiga mrtvih. Muhamedove komande njegovim vernim nazvane su Koran, što označava prosto knjiga. U ogromnoj šumi od knjiga u svetu samo se jedna jedina naziva radosna vest. To je nauka Hristova, to je evanđelje. Evangelije je grčka reč što znači radosna vest. To je knjiga radosti. To je nauka o radosti. O svi vi žedni radosti, otvorite tu knjigu nad knjigama i napojite se istinskom radošću. Radost je tu predstavljena i u događajima, i u rečima, i u delima. Hristovi apostoli bili su toliko zapojeni tom tojanstvenom radošću ulivenu u njih od ličnosti i nauke njihovog učitelja i Gospoda, da se to nikada ne može izraziti rečima nikome u svetu ko tu radost sam nije osjetio. I kad pročitamo sve šta su apostoli pretrpeli za svoga života na zemlji, i ne samo apostoli, nego i mnoge hiljade drugih vernih slugu Hristovih, i kako je njihova radost ostala nepomućena do kraja, moramo se u čudu začuditi i opet upitati kakva je to zemlji nepoznata radost koju nisu mogla ni bičevanja povrediti, ni rane zaboleti, ni smrt umoriti. Kakva je to radost? To je, braćo, ona radost koju je Hristos doneo sa sobom na zemlju i koju niko nije odneo sa zemlje. To je radost o javljenoj istini, radost o večitoj pravdi, radost o beskonačnoj milosti. Ta radost je namenjena pravednicima, ali ne samo pravednicima, jer poznata je i ona izreka da se na nebesima više raduju za jednog pokajnika nego za 99 pravednika. To je Hristos i na delu pokazao. Evo primjera. Jednoga jutra seđaše Gospod blagi pred hramom u Jerusalimu i hranjaše gladne duše svojom slatkom naukom. O radosti večnoj govoroše Gospod narodu koji se slađaše rečima božanskim kao medom. I gorčina mnogih ogorčenih i zloba mnogih ozlobljenih duša iščezavaše kao sneg pod žarkim suncem. I ko zna koliko dugo bi trajao taj prekrasni prizor ljubavi i mira između neba i zemlje, da se ne dogodi nešto iznenadno. Svi reku, kad god se narod naslađava ljubavlju sa svojim Bogom,
Uvek se tu nađu ohole, žalosne farisejske vođe da svojom bezobraznom drekom prekinu tu božanstvenu harmoniju, nerazumljivu i nedragocenu za njihove jeftine i tupe duše. Šta dakle učiniše fariseji? Da li ne pobediše neku silnu vojsku? Da li ne uhvatiše nekog harambašu razbojničkog? Ništa od toga. Nego dovukoše jednu bednu ženu, grešnicu, uhvaćenu u preljubi, s trijumfalnim ponosom staviše je pred Hrista i viknuše: Učitelju, ova je žena uhvaćena sad u preljubi, a Mojsije nam u zakonu zapovedi da takve kamenjem ubijamo. A šta ti veliš? Na pitanje: a ti šta veliš? Preplašeni narod razdvoji se u dve lese i dade mesto starešinama da teraju svoju zlovolju. Neki od straha i pobegoše, jer nisu mogli podneti ovu jezivu tuču posle onako blagog vremena. Jer Gospod im govoraše o životu, radosti, ovi o ubistvu. Dokle Gospod sejaše radost u sva srca, a seme rastjaše kao na dobroj zemlji. Dotle narodni prvaci u vlasti i bezobrazluku udarahu kao gradobit po tom usevu. No pitanje je: zašto te starešine kao čuvari zakona nisu sami kamenovali ovu ženu? Zašto je izvedoše pred Isusa? Zakon Mojsijev davao im je prava na to. Koga bi to u te dane iznenadilo i ko bi se bunio? Zašto je dakle izvedoše pred Gospoda? Sigurno ne da bi izdejstvovali od njega ublaženje kazne i pomilovanje, već samo zato da Gospoda blagog smišljenim, paklenim planom uhvate u reči protivnoj zakonu. Tu, pred hramom Solomonovim, u kome su se čuvale tablice zakona u kovčegu zaveta, pod senkom krila heruvimskih, tu pred narodom treba on, Hristos, da se izrekne protiv zakona i time je njihova svrha postignuta jednim udarom, ubili bi 2 života. Na pitanje: a ti šta veliš? Nasta tajac. Svi prisutni očekivali su jedno od dvoga: ili da će Gospod osloboditi grešnicu po svom milosrđu i time poreći zakon, ili da će pak odobriti zakon i reći: činite onako kako zakon piše, i time poreći zapovest o praštanju i milosrđu. U prvom slučaju bio bi i on osuđen na smrt, u drugom ismejan i porugan. Možda je u gomili sveta bilo i onih koji su s pritajenim dahom očekivali od Isusa nešto treće, veliko i nepoznato, ali niko u celoj toj nepreglednoj masi naroda nije mogao ni slutiti da odgovor koji on bude dao u tome času, na tome sunčanome danu pred hramom premudroga cara, pokraj jednog bednog i grešnog ljudskog stvora, zamalo skrhanog i smrvljenog u blato od krvi i mesa. Niko dakle nije mogao slutiti da će taj njegov odgovor imati takav zamašaj u vremenu i prostoru kakav je imao. Niko nije mogao znati da će se taj njegov odgovor posle 20 stoleća ponavljati s radošću, poštovanjem i divljenjem po svima krajevima sveta. Samo je on, sveznajući, znao da njegov tadašnji odgovor ima da bude moralni ustav kolenima i plemenima i narodima do skončanja vremena. Jedan trenutak Gospod ćutaše i mišljaše. Njegovo mišljenje je bilo gledanje duhom u skrivene tajne bića, u skrivene tajne stvari, u tajne ljudskih duša, u visoke tajne nebesa, u duboke tajne zemlje, u daleke tajne vremena i prostora. Kada je sve video, sve prozreo,
sve krajeve istorije stvorenoga sveta dosega u jednoj svojoj duhovnoj viziji, odgovor je bio gotov. A ti šta veliš? Navaljivahu na njega iskrivljena lica, zlobom zažarena. Tada se Gospod blagi, ustavotvorac morala i vladanja ljudskog, sagnu ka zemlji, zaravna šakom prašinu i prstom poče pisati po njoj. To je ono treće, veliko i nepoznato. Šta to Gospod pisaše po prašini? Najskrivenija bezakonja tužioca žene grešnice javljaše prst Gospodnji po prašini. Jer zalud je skrivati nešto od očiju onoga koji sve vidi i sve zna, čije je znanje viđenje. Mešulam je pokrao blago crkveno, pisaše prst Gospodnji. Ašer je učinio preljubu sa ženom brata svoga. Šalum se krivo zakleo. Eled je udario roditelja svoga, a Marnah pregrabio imanje udovice. Merari je učinio sodomski greh. Joel se idolima klanjao i tako redom. Oni kojih se ovo ticaše čitahu napisano s neizrecivim užasom. Drski hvalisavci svojom pravdom i još drskije sudje tuđe nepravde stajali su nemi i nepomični kao stene u zidovima hrama. Od straha su drhtali, jedan drugoga nisu smeli u oči pogledati. Njihova vešto skrivana nedela kojima se gazio zakon Mojsijev, gle, bila su njemu znana i evo sada tu pred njihovim očima napisana. Najedanput njihova usta su zamukla. Na ženu grešnicu nisu više ni pomišljali, već samo na sebe i na svoju smrt ispisanu u prašini prstom pravednoga sudije. Ni jedan jezik se više ne pokrenu da izrekne ono drsko i lukavo pitanje, a ti šta veliš? Gospod nije rekao ništa. Ono što je tako gnusno, grešno i prljavo, samo se po prljavoj prašini piše. A što se po prašini piše, brzo se i briše, jer Gospod nije želeo da njihove grehe objavljuje tu pred narodom, nije ih okrivio, te shodno zakonu doveo do kamenovanja. Nezlobljivo, jagnje Božje, ne smišlja osvetu ni smrt onima koji su više želeli njemu smrt, no sebi večni život, već samo da ih uputi da misle na sebe i na svoje grehe, da ih opomene, da pod teretom svojih bezakonja ne budu oštre sudije tuđih bezakonja, da se kao gubavi od greha ne žure da budu lekari tuđe gube. To je sve što je Gospod želeo. Prašina je zaravnata, pisanje izbrisano. Potom se Gospod uspravi i blago im reče: koji je od vas bez grijeha, neka najprije baci kamen na nju. Kao kad bi neko oduzeo oružje od neprijatelja i rekao: sad pucajte. Najedanput trg pred hramom Solomonovim bi ispražnjen, osim grešnice i bezgrešnoga na njemu nije ostao niko. Gde su oni što te tužehu? Upita Gospod grešnicu. Nijedan li te ne osudi? Zna Gospod da je nijedan ne osudi, no htede svojim pitanjem da ohrabri ženu, da je dušu oživi i srce podigne, tako da će ona jasnije i bolje razumeti ono što će on potom reći. Nijedan, Gospode, odreši najzad jezik ono jadno, bedno, grešno stvorenje koje do maločas nije imalo nade da će ikada više progovoriti i koje valjda po prvi put u svome životu osjeti struju prave radosti.
osuđujem. Idi i ne greši više. Kad vuci odustanu od žrtve, to naravno ni pastir ne želi smrt jagnjetu svome. Kad te ljudi ne osuđuju za greh, to znači ni kaznu ti ne dodeljuju, ali greh ostaje u tebi. Kada te Bog ne osuđuje, znači oprašta ti greh. Vadi greh iz tebe kao gnojnu ranu dugo nelečenu i čini tvoju dušu čistom. Otuda i Hristove reči: ni ja te ne osuđujem, znače isto što i oprošteni su ti gresi. Evo radosti što dolazi od istine, radosti što dolazi od pravde, radosti što dolazi od milosti, radosti od života, jer Gospod sačuva život. Radujte se i veselite, Gospod kaza, da radost moja u vama ostane i radost se vaša ispuni i radosti vaše niko neće uzeti od vas. Neka je hvala i slava Gospodu i spasu našemu, Gospodu Isusu Hristu sa Ocem i Duhom Svetim, Trojici nerazdeljivoj sada i u sve vekove i u svu večnost. Amin.